tvoj posao zaista zvuči i osjeća se koliko ga voliš i zvuči kao da si ti neko ko je 24 časa tip-top, sređen, uvek spreman za svakakve prilike. Kako izgleda, Anastasija, iza kamera? Kako izgleda tvoj i loš dan i da li priuštiš sebi nekad da ništa ne radiš, da nemaš šminku, da budeš čupava, da budeš u papučama i tome slično? Ima momenata kada volim da budem u udobnoj trenerci, da sedim na svom kauču i uglavnom tako editujem videe. Iako smiješno što mi youtuberi budemo full sređeni dok snima video, a donji deo, pošto se ne vidi, uglavnom bude trenerka, tako da to je youtuberski život. Ćao! Ćao, pa čekaj! Kako je da vidiš za nos? Hoćeš da me griste se voli? Ja vidim. Kako u taj youtuberski život ide ljubav? Kako ide privatan život? Ja sam upravo od mog supruga i imala tu podršku i motivaciju da prestanem da radim u jednoj kompaniji i da krenem da se bavim ovim. Tako da on mi je uvek bio najveća podrška. Međutim, zanimljivo je da je on pravnik kao i ti i da apsolutno nema nijednu socijalnu mrežu. Advokat, tačnije, dobro, on se ljuti kad to pomešam. Advokat. Zaista volim da se konsultujem sa njim oko mnogih stvari i on mi je veliki osnov i podrška kada je ovaj posao u pitanju. I dosta toga prolazi sa mnom jer, na primjer, da ja mogu posao su putovanja, tako da naravno uvek njega volim na putovanje, tako da i on uživa. Zato što se ja bojim ono čime se bavim. A zanimljiva stvar je da jeste da nemam radno vreme i to jedino nekad ume da bude problem, što su oni u tema najde uzmi jedan dan slobodno, nedelju ne moraš da provodiš na telefonu ili za kompjuterom i trudim se da sada ubacim taj neki jedan dan kada neću da radim, potruđu se da to bude nedelja, ali jednostavno kada nešto toliko voliš i kada te toliko zanimi, kada si toliko u tome, kad ne gledaš na to kao na posao, ti nemaš radno vreme. I meni se često desi da sedam gledam seriju i onda samo ja o nekom nisam odgovorila na neko pitanje na Instagramu, moram to hitno. I kao da imam taj OCD da, na primjer, svima moram da odgovorim na koje god društvene mreže me nešto pitaju, zaista se trudim da svima izađem u susret jer mislim da je bitan taj odnos sa pratilacom. A da li razmišljaš o proširenju porodice i kako misliš da se to sad uklapa u takav život? Naravno, mislim da će sve da se uklopi jer smatram da je moj blog rastao sa mnom, odnosno da te socijalne mreže mene prate, ne ja njih, jer ja na njima prikazujem na neki način svoj život. Iako se ja trudim da dosta svog privatnog zadržim za sebe, jer ipak ovo postoji i tu je glavna tema moda i lepota, putovanja. Kako si ti pronašla svoju ljubav? Da li misliš da ljubav i digitalizacija idu zajedno i emocije preko društvenih mreža? Iako kažem da ne volim to potenciranje privatnih stvari, mislim da ljudi ne treba da se hvale previše i da zadržaju tu privatnost za sebe, ja moram kažem da je meni možda najbitnija i najvljenija osoba u mom životu i na svetu. I jako, jako sam srećna zato što nisam ga upoznala preko, na primjer, društvenih mreža. On nema društvene mreže. Mislim da je ovim devojčicama danas veliki izazov da održavaju neke veze dok sad taj, na primjer, prati neku njihovu suparnicu, bivšu devojku ili šta god, to ume da bude nezgodno. Ja sam imala tu sreću da ništa od toga nisam imala. Ali dobro, ovo su sad zvučim stari kao drugačije vremena. Mora se na neki način boriti sa tim, ali moj neki savjet je da, pogotovo u tom početku veze, to ne treba mnogo obraćati pažnju na te društvene mreže i opet moram da se ogradim, mnogi moje drugarice su preko Facebooka ili Instagrama upoznale svog dečka, tako da to donosi mnogo toga dobrog, ne kažem, ali opet treba se paziti i pogotovo kada ste na početku veze, gledajte da malo više vremena posjetite toj osobi, a ne da je stokujete na Instagramu kome je lajkovala ili kome je lajkovao sliku i ostalo. Pratite svoje snove, definitivno, jer verujem u izreku trnja do zvezda i zaista živim tim životom i kad su stvari mnogo teške i kad deluje da nema izlaza, baš tada će se desiti nešto najljepše.